Prvi sastanak Saveta za očuvanje kulturno-umetničkog nasleđa Kraljeva održan je u gradskoj kući, na kome su iznate ideje i plan kako da se realizuje projekat izgradnje spomen obeležija Predragu Živkoviću Tozovcu i Novici Negovanoviću, doajenima naše narodne muzike i rođenim Kraljevčanima. Na sastanku su ocenili da su Tozovac i Novica još za života sami sebi podigli spomenike onim što su radili za našu narodnu muziku i kulturno nasleđe, a da je red da im se odužimo. Novica Negovanović i Predrag Živković Tozovac su širom Srbije, bivše Jugoslavije, a i čitave Evrope pronosili srpski narodni melos, govorili o našoj narodnoj tradiciji, našoj kulturi i uvek, gde god da su živjeli, isticali su da su Kraljevčani. Mi kao Kraljevčani treba da se sećamo svojih velikana, da se sećamo ljudi koji su bili veliki umetnici i koji nikada nisu zaboravili odakle su potekli. Upravo zbog toga mi smo osnovali ovu radnu grupu koja ima za cilj da podigne zajedničko spomen obeležje ovoj dvojici velikana. Predrag Živković Tozovac i Novica Negovanović od početka estradnih umetnika prerasli su u istinske narodne umetnike i oni su kao takvi sebi za života obezbedili nezaborav u ovoj vrsti muzike. Izgradnjom zajedničkog spomenika mi njima kažemo skromno hvala što su proneli ime dela Srbije u kojem živimo. Još uvek nije određeno mesto gde će se spomen obeležje nalaziti, ali je plan da se ono postavi u pešačkoj zoni u centru Kraljeva, jer ne samo što će tako čuvati uspomenu na stvaralaštvo tih ljudi, već će postati i turistička atrakcija. Prvom radnom sastanku Saveta prisustvovale su udovice Novice Negovanovića i Predraga Tozovca, koje su se zahvalile svim građanima koji podržavaju jednu ovakvu ideju. Želela bih prvo da se zahvalim gradu Kraljevu na čelu sa našim predsednikom Predragom Terzićem, tu je i gospodin Milišić kao i ostalim građanima koji su podržali ovu akciju. Malo sam uzbuđena, jako mi je teško. Mislim da je ovo dobro i za sam grad, s obzirom da Kraljevo i tako ima turističke potencijale, a da ova dva velikana mogu da pospeše i da unaprede sve to. Žao mi je što ne bih, a i bolje da budem kratka, ne bih mogla više, jako mi je teško, hvala vam. Nije mi baš prijatno u ovom trenutku da govorim, ali u isto vreme sam presrećna što će grad riznica umetnika srpske muzike, kulture postati i mesto večno Predraga Živkovića Tozovca i dragog njegovog burazera Novice Negovanovića. Hvala pre svega gradu Kraljevu, hvala gospodi koja su predložila da se ovako nešto uradi, gospodinu Terziću i svima vama. Dok spomen obeležje ne bude izgrađeno, grad Kraljevo i kulturni centar Ribnica ovim velikanima narodne muzike zahvaljuju se koncertom Zlatne harmonike, koji se organizuje u njihovu čast u Kraljevu već treću godinu za redom.